Zahvaljujući jednom naučniku iz Gvozdenog zamka, Eli sada zna da se svi prilazi u unutrašnjost Gigantora blokiraju čim se on aktivira. Deluje nemoguće onesposobiti ga iznutra. CDF je kao poslednju nadu poslao Gafa zajedno sa Martijem u Gvozdeni zamak. Direktor Gibson veruje da je dečak dostojan naslednik porodice Eon i da će poraziti generala. U međuvremenu su se Dugmence i njegovi saputnici vratili i traže Martija. Y el momento ha llegado ya. Hoy en tan solo un instante cambiaremos de color nuestra realidad. Conmigo reirás y conocerás un mundo mejor. Y yo siempre estaré en tu corazón. Buscando mares me encontraré. Somos amigos, no me vayas, te seguiré. Lugares nuevos llenos de color. En nuestras sombras no hay miedo ni rencor. Buscando mares me encontraré. Somos amigos, no me vayas, te seguiré. Lugares nuevos llenos de color. En nuestras sombras no hay miedo ni rencor. Lugares nuevos llenos de color. U napad na Gvozdeni zamak. Reimer je shvatio koliko je bitan taj deo i uradio je tako da se svi putevi koji vode ka tom delu zatvore čim se Gigantor aktivira. Zato je nemoguće doći do tog dela. Znači tako, svi ulazi u Gigantora su zatvoreni. Ali dovoljan je jedan ulaz, samo jedan ulaz. Mora da postoji još neki otvor. I možda može da se iskoristi kao ulaz. Približava nam se! Pazi! Direktora Gibson, upravo sam saznala da smo izgubili već pola naših trupa. Ako se ovako nastavi, bitka će biti gotova za nekoliko sati. Da. Ej, šta se dešava? Hoće li da počne? Vratite nam lovu, fino ste nas opelješili! Žao mi je. Ali moram da vas obavestim da je današnja borba otkazana iz opravdanih razloga. U stvari, ceo šampionat je odložen do daljnjeg. Kako sam čula, general je ponovo aktiviran i vratio se da završi pokolj koji je započeo pre 100 godina. U ovom trenutku se vodi bitka kod Gvozdenog zamka kako bi se suzbile njegove snage. A ja sad pitam vas, hoćemo li dozvoliti da uništi i naše živote i poubija naše porodice? Ili ćemo mu se suprotstaviti i pokazati mu da se Narandžasta dolina neće pokoriti? Danas stvaramo istoriju! Gospodjice, molim vas, siđite već jednom! Da ste učutali! Kako da pokrenemo ovo čudo? Gospođice, nemojte da upadnete u neku nevolju! Oranž mama nam je rekla da bi nam bilo bolje da vas spasimo! Rekla sam ti da se pomeriš! Sklanjaj se, krntio! Dobro je, evo ga! Giga roboti, aktiviranje. Molim vas, ukucajte šifru za pristup. O kakvoj toj šifri priča? Ja ne znam nikakvu šifru, ali ti naređujem da kreneš! Pogrešna šifra, pogrešna šifra, pogrešna šifra. Nemojte samo da me gledate! Recite mi šifru! Vi sigurno znate koja je! Recite mi! Izvinite, ali ne možemo to da uradimo ako Oranž mama sazna. Gospođice! Moram da se skoncentrišem.
vidimo od čega si napravljen, mali. Cijev za punjenje, to može da posluži. Ovaj tunel je dug 45 metara i u njemu se nalaze rakete koje će biti ispaljene. A na 25. metru postoji prolaz koji vodi do središta Gigantora. Ovi tipovi su ko zid! Meteorski uništitelj! Ovo postaje gadno. Izgleda da su doveli sve svoje drugare. Znate li da nikad nisam prešao pustinju na sankama i baš je zabavno? Osjećam vetar među kablovima. Šefe, jel me čujete? Jel možemo opet da idemo brzo? Ovo ti je zanimljivo. Ja ću da se istopim od ove vrućine. Šefe, jesam li u pravu? Osjećam se kao da su me izvadili iz zamrzivača i stavili u mikrotalasnu. Stvarno ne znam koliko nam još treba da stignemo. Ovo je neizdrživo. Zašto smo stali? O ne, šefe, šta vam je? Šefe, šta vam je? Ne želim da lipšem ko magarac. Šefe, jednom sam video neku knjigu koja se zove Guinnessovi rekordi robota i kako mi se čini mogli bismo da izađemo u njoj. Prvi roboti koji su se istopili na suncu. Tako ćemo napokon postati poznati. Zar ne, šefe? Jel da? Ej! Limunada! Limunada, mnogo ti hvala! Daj mi gutljaj, samo jedan! Šta pričate? Limunada? Ako imate nešto za piće, dajte mi malo! Šta ga je spopalo? Mali, molim te! Otkud znam? Od ovolike vrućine mora da je počeo da halucinira. Šefe Ox, ja ne mogu više! Pesak mi je ušao na neka mesta za koja nisam ni znao da postoje i zapušili su mi se svi kanali. Šta je to? Pomoranđa? Prilazi nam neka pomoranđa! Neka džinovska pomoranđa! Velika, slatka i puna sokića! Šefe, misli mi da Vedi halucinira. Čudno se ponaša. Ej! Ne mogu da verujem. Jesam li ja poludeo? O ne! O ne! Odlepit ću kao idiot! Popiću sokić! Popiću
Sokić, pomoranđice, pomoranđice. Na kraju će nas spasiti najveća pomoranđa na svetu. Probudi se! Kućence, probudi se! Hajde, otvori oči već jednom! O ne! Gde se nalazim? U tamnici? U naranđastoj dolini? Mi smo u zatvoru, a Marti, Eli, moramo da pobegnemo. Ma gde si ti pošao, jeli? Još uvek si malo blesav, jel da? Zar ne vidiš da ovo nije naranđasta dolina? Nalazimo se usred pustinje. Stvarno, tačno, mi smo u pustinji. Nemoj, molim te, pustinja, pa mi smo se izgubili. Pomozi nam, molim te, moraš da nas izbaviš odavde. Ne znam kako da izađemo odavde. Baka me nikad nije puštala da izlazim iz naranđaste doline. Tako da ćeš ti meni morati da pokažeš put. Kako? Ja da ti pokažem? A ko su ova trojica? Svi nas znaju pod imenom Oksi i još 2 lopova. Sigurno se čula za nas. Mi zarađujemo od lopovluka, ali kad nema posla radimo kao turistički vodiči. Od pustinje do džungle znamo sve prečice. Povedi nas za sobom, molim te. Dobro, oni rade za mene. Da li ti smeta ako krenu sa nama? U redu, možete da pođete. Hvala! Spašeni smo! Ovo je bolje od Sanki! Mnogo bolje! A kuda idemo? Na bojno polje. Šta? Kako? Na bojno polje? Pojačanje nam ništa ne vredi! Centrala! Centrala! O ne! Ovo ne može ovako! Teraju nas da se povučemo! Hej! Pazite, Oranž mama. Ne brini, Đorđe. Ja sam uvek među najboljima. U napad! Tako je! Nismo ovdje da bi gledali! Napred! Direktore, imamo nove vesti sa fronta. Naše trupe uspevaju da zadrže svoje položaje uz pomoć dobrovoljaca iz Naranđaste doline. Dobrovoljačke trupe. Pomažu nam oni koje bi mi trebalo da branimo. Vidim da je kucnuo zadnji čas. Neka poleti beli orao. Ali Kongres još uvek nije odobrio upotrebu orla u borbi. Kelly, nemamo vremena za gubljenje. Da, kako vi kažete.
Mora da postoji neki način da se zaobiđe ovaj zid. Shadow! Napred, ja te pokrivam. Gafe! Zadržite položaj, ne povlačite se! Sad, Marty, brzo! Dobro, idem! Dvanaest i 9. To je najbrže što mogu. Posle ispaljivanja rakete Gigantoru je potrebno 15 sekundi da se ponovo napuni, a ja ću se zadržati 12. Ali pošto moram da sačekam da se ulaz ohladi, bit će mi potrebno još 5. To je 17. Neću imati vremena. Samo malo. Posle 3 uzastopna pucanja sistemu treba 4 sekunde da bi se ohladio nosač. Tako će mu biti potrebno 19 sekundi da se ponovo napuni. Tada mogu da stignem, tako je. Samo moram da navedem Gigantora da puca 3 puta za redom. Violeta! Oranž mama, ponestaje nam municije, a izgubili smo mnogo ljudi. Moramo da se povlačimo. Nemamo drugog izbora, ali ovo se ovako neće završiti. Naravno čekamo, linije civila su probijene. Pobedili su nas. Dovoljno dugo sam posmatrao. Kapetan Magnum je ovde! Sad ćeš se boriti protiv mene. Pažnja! Eskadrila Beli Orao će bombardovati ovu oblast. Evakuišite sve! Šta? Beli Orao? Povlačenje! Povlačenje! Mega Giga Oluja! To su beli orlovi. Federacija ih je već odobrila? Plašim se da to još uvek nisu učinili. Ako su poslali njih, znači da je situacija mnogo gora nego što sam mislila. Njihove bombe su najjače na svetu. Ništa ne može da se poredi s njima.
je nemoguće. Kako je moguće da postoji ovakav monstrum? Udarni ciklon! Pridružit ćemo ti se uskoro. Jadno dete, snašla te je surova sudbina. Nasledio si je onovu gvozdenu pesnicu. Ako mene tražiš, naći ćeš me, veruj mi.